Ne računam, ovaj posao koji se bavim uopšte nije lak i ja sam spreman na sve izazove, ali sam u obavezi da dam i sve odgovore na pitanje. Samih trgovinskih lanaca u Srbiji, antimonopolska komisija je dala izjavu da Agrokor neće imati više od 40% tržišta, što je zakonom regulisan, prevari, da tu budu velike cene. Drugačiji će odnos biti i tih trgovačkih lanaca. Vi nigde taj patriotizam nemate veći izražen nego što je to Evropska unija. 10 miliona evra godišnje ulaganja u te firme ili kroz otpise stvari. Nedavno je ministar Zorana Mihajlović rekla da te firme ne plaćaju ni sto. Jutarnju popodnevnu kafu, naravno tu su teme koje se tiču poslovne žene. Ta godišnje? Od toga imamo prosek oko 100-150 studenta koje diplomira, tako da to nije neki veliki broj još uvek da ne bi mogli da nađu zaposlenje. Da, i kada ste razmišljali o tome kako bi trebalo Dejan Filipović, ovako izgleda ta monografija 120 godina geografskog fakulteta, na koliko strana? Kao najstariji. Je tako? Dobro jutro, dobro došlo. Pa ne bih rekao da sam najstariji, možda tako izgledam samo. Dobro jutro. Jer mene vi delujete mlađe od svih, nego znamo. Znamo podatke. Boris, dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, hvala lijepo. Kad si došao u Beograd? Evo, sinoć sam stigao, taman ušao u vruć Beograd. U vruć Beograd, pa dobro, ali i u Zagrebu je vruć. Je, paklo. Jes, da, videli smo temperaturu za ceo Balkan. Vole autori da kažu, ili barem tako pričaju, da vole da razmišljaju da uvek treba biti nov, da treba slediti neki svoju neku nit koja se... Različitije stilski gledano, ali upravo to i pokazujemo tu, i ovaj koncert se naziva, smo nazvali portreti, da pokažemo baš... Buzar od bisera mora. Dobro. Sad upravo to serviramo, rekao sam, servirat ćemo u školjkama od Senžaka ili Jakobsove kapice. Ispod ove forme je podloga od rižota od artičoka. Evo kako je to lepo ispod.